trudila da onako budem što opuštenija i ja kažem, što prirodnija. Tačno se vidi da je iz Pariza došla, tako? Jesi odmah provalila kad je ušla da je iz Pariza? Ne, odmah sam znala da se bavim manekenstvom i pošto zbog figure i visine. A što se mode tiče, pariška moda ispred nje je upravo L'Officiel, tako da u svakom slučaju je Pariz uvek bio centar mode. I evo, i u najnovim L'Officielu upravo možda se vidi sve te nove kolekcije. Mislim da je Bali na naslovnoj strani i njihova nova kolekcija. Kako je nama za pijan, vidi. Ona svaki trenutak emisije koristi. Dođe mi u svaku ljubavi. Ni ona za džabe PR takve jedne firme. Viš kako me hvale, drugarice. Ne, ja znam da Sandra inače ima simpatije prema našoj kompaniji, ovako, on general, pošto smo već kod Pariza, malo da pričamo i na francuskom. Znam da imaš simpatije, hvala ti što mi dozvoljavaš ovako da predstavim sva ta izdanja. I drago mi je što i ljudi reaguju pozitivno na sve te nove naslove koje donosimo, to su sve licencije, magazini, ljudi kod nas nisu navikli. I stvarno nije lako objasniti ljudima koji žive, ali živimo u Srbiji i nije baš najjednostavnije da neko ode ili u Rim ili u Pariz da kupi tako nešto. U našim buticima nije baš sve dostupno i mislim da većina žena kupuje da bi nekako se osjetila bolje. To je ono što u principu magazini čemu i služe. To je ta neka inspiracija koja nam fali, koje nemamo. I svima bude lepše, malo pogledamo svet kroz neke ružičaste naočare, tako i ona može da nam donese dah Pariza, ja sam videla njene fotografije. I ja bih eto volela kad bi se ona slikala za naslovnu stranu nekog našeg magazina, pre svega muškog. Neću više da reklamiram, da me ne bi prozivao, neću da kažem kog. Pa na primjer CKM, ako bi pristala, u svakom slučaju stvarno su fenomenalne fotografije u konkurentskom magazinu The Man, tako da ne bude da ja ne... Samo to je naravno konkurencija. Tako da u principu mi nemamo ništa protiv ni konkurencije, ona je uvijek dobro došla. Da, tako da eto.